I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video, ja sam X1. Danas, dragi moji gledalci, nastavljamo sa Euro Truck Simulator 2. Nastavljamo sa 25. epizodu. Rešio sam malo da odigram Euro Truck Simulator. Nisam ga igrao baš odavno. Malo da šoferiram. Da uvatimo onaj đavrek u ruku. I tako to, neku turu da odvezemo. U prošloj epizodi smo prevozili traktore neke. Ako niste pogledali, pogledajte epizodu i bacite like i share, subscribe. I naravno, komentar obavezno. Komentar mi znači. To morate da uradite. Bar mi jedno komentarče, stavite neki smiley stavite. I tako. Pa, krenimo sada da se malo pozabavimo sa ovom igrom. I da se bacimo na posao. Što kaže Čukalja. Jedno čekam da vidim kako pljušti lova. Pa idemo sami da odvezmo neku turu i da uzmemo neku paricu. Treba će nam za novu godinu. Ide nova godina. A, treba para. Ostanite do kraja ovog videa i uživajte. Krećemo odmah. I evo smo u garaži. Ja sam ušao ovde da vidim neki posuđ, da vidimo šta ima. I odlučio sam za ovo, prevoz šasiju kamiona. Da prevezemo šasiju kamiona 55 tone. 248 km. Vozimo Mana TGX Euro 6. 560 konja, 412 kW, 16 brzina. Što i nije loš. I naravno ovo je poseban teret. Imaćemo pratnju. I ići ćemo veoma sporo. To nije baš dobro, ali šta da se radi? Šta drugo da vozim? Imam želju da prevezem helikoptera, ali to nikako da naći. Nikako da se padne ta tura. Ali dobro. I ovo nije lošo. Evo ga. Man, četvorosovinac, u bok te. U bok te, mazo. Pa ovo bre od dempera bre. Obezbedite to dobro, nemoj da se preturim negde s tu rmpao i od gvožđe. Koliko je ovo? Gvožđe urija, bok te mazo. Evo maš ovo. I reporter ima ko da vozi Eiffelov toranj. Nastaviti. Ho! Kakav zvuk. Obožavam Manu zato što ima ovo sve što svetlo, ima crveno. Baš lepo. Krenuli smo. Ne znam na koje se vreme. Zaboravio sam na koje se uključuje na vreme. Rotacija.
Dobre, idemo. Krenuli smo. Ovo nemam zašto ni da dam žmigavac. Nema potrebe. Veliko ovo, široko baš. Nadam se da neće negde da zakačimo. Jer ako zakačimo, obrali smo Boston. Ja se nadam da neće. Samo se nadam da će da budu široki putevi, nemo neko putiče da mi dadu. Najemba sam ga. Moram da gazim ovu srednju liniju. Moramo na sred. Nadam se da su stopirali put tamo sva. Ako neko naiđe, pa ne pišemo se baš dobro. Ima ga odguramo u kanal. Jel' tako? Oh shit. Ja se zagledam u kameru. A ne gledam na put. Ej, šta kočeš? Idi, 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 nemo te udarim, bre. Nemo te udarim. Aaaa. Sad dok ga ovaj zabrazi. Ej, ide neko. Jao, gde si pošao, druškane? Mora da idem u trnjak. E, nemo da udariš, nemo da udariš. Obali znak. Ma nema vez. To je onako... Če ja stavim nogu, tu plastiku. Neki kolega spava. Če da spavamo i mi sam da teramo ovo. Pa gde si sad naišao, jebote pas? Kako bre to sve naiđu bre kad ne treba bre? Ovo sad ne mogu se zaukćem vazdom. Ljudi idu na posao. Ovo ga mrtvarimo baš. Jedva ide. Da sednem ja ovako, da se navalim ko kralj. Jel' tako? Oh shit, ide neko. Ovde je neko kočio, bog ti. Nekad ne sreće bilo, izgleda. Izvinjavam se ako ja nešto ovako malo dremuckam, baš mi se spava. A i jedan sat je noć.
Idemo. Nadam se da možda prođe ove kolege. Trebalo je da zaustave saobraćaj. Na ceo put. A oni nisu. Oni nisu zaustavili, pa sad mi imamo što ti pati muke. Kad ne iću. Jebi ga. Jebaga. Jebaga, ne jebaga, takova mi. Šta je ovo? Aha. Dobre. To su ovi naši. Dobre, daj mu po gasu, bre. Da izađemo. Jedva idemo. Au. Brat moj. Brapo. Da li će ti izađemo, bre? Brapo. Napredujemo. Napredujemo. Napredujemo, brapo. Pa, dragi moji gledalci, bacite like, share, subscribe i pišite naš tu komentar. Familio be! Idemo, kroz prugu! Oho, nemoj da nas udari voz. Neće valjda. Šta je ovo, šta mi je ovo pisalo našto? Zora sviće, para biće. Sad si našao prođeš tako, i ti se u tog autobus, a? Pa ovaj moj ne ume ništa da zaustavi. Ne vidi da rampao je ide od gvožđa. Pogaj ga i ovaj. Tu, jebe. Policija, dobro, policija može. Ona može da prođe, ovi drugi trebao je da zaustavljaju. Trebao je da budu zaustavljeni, ali nisu. Brapo! Idemo malo krivudavo. Idemo malo krivom linijom. Kod idemo na Zlatibor. Još 130 km. Yeah. Idemo pre, napredujemo, napredujemo. Napredujemo. A što se men spava, to nikom ništa. Šta? Dvesta na sat, idem u krivine, dvesta na sat. Obožavam tu brzinu, dvesta na sat, idem u krivine. Nego šta bre? Samo 200 na sat. Šalim se, to je samo pesma. 130. Poštujemo ograničenje.
poštujemo ograničenje i tako ćemo sačuvati život. Moram da iskomponujem neku mjuziklu. Kako znam i umem. Pošto nemam na radion ništa, na radionč. Crko mi je tu, neko kinesko bilo ono crko i sad nema muzika. Nema ni da čvrkne mjuziklu. Nema ni radio Mileva. Ništa nema. Ništa od knjaza. Gde je sad policija da me kazni što vozim na punu liniju, a? A moram, šta se radi? Evo su ove zlatiborske jelke. Stigli smo na Zlatibor. Da, da. Pule ga bus, pa gde si našo? Pogleda maše, šta mašeš? Da ide bus? Šta si se razmahao tu? Maše, kuda smo na pistu? Na aerodromu. O, po ekranu i bok te. Gradi se nego kako. Gradi se, gradi se, gradi. Evo ju IKEA. Ovde ovaj vlazi nešto, neki nameštaj. Policaj ne čeka. Pozdrav drugovi policajci. Ovo imamo skretanje. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Shit, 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 shit. Puh, blokt. Da ću da ga smotam ovd. Da ću da ga smotam ovd. A oštećenje, baš me briga, bre. Meni je posao da odvezem, pa kako bude. Je li tako? Tako. Šta da radimo? Zakačio se. O, bok te mas. Jo, gde ste me uputili tu da vozim? Po te vaše uličice. Idemo. Policijo. Nemam ti tres. I sitam pesak i žunu ljutu. I rakiju ljutu. Nadam se da će da bude lepog puta. Nemoj samo našo skrećemo. Zajeban je ovaj Zlatibor. Boga mi zajeban.
Ne sam trebao da uzmem ovu turu. Ovo da prevozi, ne sam trebao da uzmem. Još 40 km, dobro. Nadam se da ćemo da ga odvezemo nekako. Bez nekog incidenta. Evo ga i ovde neki kolega spava. Boga mi i ja brišem odmah u krevet, samo ovo da odvezem. 2 sata je, baš kasno. A oči mi se zatvaraju, a ja ovo igram na silu. Ništa mi ne možeš na silu. Uf, te baš tu da naiđete, ne mora se nasadim, jebove pas. E, prolazi, prolazi. Sad si našao da prođeš tu. Bojeg, još id, još, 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 cela kolona, a, bog te. Bog, gledaj svo fapče. Šta je ovo? Zbog vas moram da obaram znakovi na putu. Bojeg, pa šta je ovo? Stvarno se nisam nadao. Kao neki specijalan teret, poseban teret, pratnja, obezbeđenje, ono, ne obezbeđuju ništa. Šta obezbeđuju? Samo ovaj obezbeđuje mene da ne idem 70 na sat. To jest više od 70. Šta se radi? Evo, stigao sam još 3 km i završavamo. Završavamo, braćo i sestre. I drugari moji, mislim da smo stigli, samo treba da ga skrenemo. Valjda smo uspjeli. Idemo. Čak ću da probam da parkiram. Skid, valjda. Dobro je, završili smo. Zadovoljavajuće. Super. Minus 909 dolara. Evro. Uzmite slobodno. Uzmite ti 909 evra. Častim vas. Nisam ja cicija. I to bi bilo to. I drugari moji, došli smo do kraja ovog videa. Nadam se da vam se svidao ovaj video i da ste uživali. Došli smo do kraja ove 25. epizode. Kao što ste videli, odvezali smo turu sa nekoliko incidenata. Zato su nam uzeli onih 909 euro. Nema veze da sam ih ja častio za pivo da popije cela firma.
Baš mi se prispavao 2 sata. Brišem u krevetić, ja. Naravno, ako vam se svidio ovaj video, ostavite like, share, subscribe, pišite u komentar vaše mišljenje, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Do tada, veliki pozdrav i ćao!